Sada mi, treba da ide za snimatelja. Da je bora po neki dina. Dobro. Sada ima pare, uzima za paradajz penziju, prima, samo mu traži, pa jadu crveno, nemoj mlao. Kaže, djada, pa jadu crveno. Kaže, ti ne pušiš, ne piješ, bolj daj meni nego da čuva tam, ti pojedu misliš. Kaže, Bože, mi rekao tu. Ne dobro. Kaže, meni da mi livo. Ajde. Snimaj tamo sad ovo drvo, kaj si tamo drvo? Pa idi se ovo.